Lipas. Jesi sijao? Pa Marija, ja ne vidim. Hoćeš da zaustavim? Ne, neću. Ćao, dobrodošli na naš kanal Marija i Kristina TD. Ćao. I evo, zaređile smo, boga mi... Wow, tri videa, tri nedelje. E, dobro, u današnjem videu ste nam vi postavljale ona ili pitanja. Neko nam je predložio, kad smo pitali mučene, da nemamo šta, nemamo ideje za video, da se oko nekih sporimo. Neko od vas nam je rekao snimajte ili, ja sam odgovorila, to su svi radili pa nismo hteli mi, da ne bi evo kao i ove tinejdžerke radi ili. Ali evo sad možemo, prošlo. I evo nas ili. Sad i mi ili. Hoćeš da krenem? Ajde. Ajmo redom. Okej. Vrtić ili baka servis? Vrtić. Vrtić naravno, ali ako imate pored vrtića baka servis, nije ni to loše, ne znam kako da kažem. Pa da, visi kakvi su vam baka deka servisi? Ako su dobri, zašto da ne? Mislim, meni je uvek bolje baka servis nego dadilja, ako su naravno baka i deka okej, zato što je... Baka i deka su naši, ali prosto ako moramo, mi imamo isto fantastičnu dadilju kao što ima i Kris za Taru i Rogana, ne mora uopšte da znači da je dadilja nešto... Samo za Rogana. Samo za Rogana. Za mamu. Pa samo za njega Tari Dubrtić. Da. Mislim, nije još bilo, hvala Bogu, prilike da daca, ali pričuvala bi i Taru. Boš ti pomozi. Evo ti apartman ili hotelski smeštaj, to je bar lako. Hotelski smeštaj. Hotelski smeštaj, ako može ovdje... Ma, mene je naučila moja drugarica da apartman, samo ako je baš ona kućica na plaži, jer to znači da spremate hranu svakodnevno, a idete da se odmorite. I onda sam ja prihvatila to kao nešto što je super i šalim se. Upravo je žena skroz, naravno, hotelski smeštaj. Ne moraš ništa da misliš, da sređuješ, da luftiraš, da sve drugi rade umjesto te. Pa ono da treseš. Jo, znaš što se meni... Jo, da li da pričam šta mi se desilo u Turskoj? Ajde, moj, se čiče ako je strašno. Zato što je sledeći Turskoj ili Ekipat. Apropo apartmansko. Pa pokvarila nam se vece šolja. To vam se uvek pokvari vece šolja. To ona voda onako ide preteći ka vama gore. I ovako ide, nije se pokvarila. I onda samo jedno ako sve nestane. Milan zove, kaže šta radiš. Koju vam čistimo. Ali onda sam zvala, ljudi su došli za sat vremena i popravili. Čisto ti kažem da to može da se desi svakom vece. I u svakoj državi. Tako da nije Turska baš... Ne, neko sad mi se desilo u Turskoj. Mada se jeste meni isto desilo u Tursku i da neće da ode i da kreće ka meni. To mi je najveći strah, ono kad krene ovako, a ti ono neeeee. A ti u sebi, da li biraš dobro ili zlo? Ne, da li biraš. Raj ili pakao. Malo pre bio raj, a sad za malo pakao. Sljedeće? Turska ili Egipat? Pa Turska, naravno. Turska, naravno. Ja nisam bila. Ja bih voljela da je... Evo ovako, meni se ne ide u hotelski smeštaj u Egipat. Ne znam, imam neki problem. Što? Postoji neki drugi u Egiptu. Mada sam upoznala ovog ambasadora iz Egipta. To je tako jedan gospodin, čovjek divan, zaista. I samo zbog njega bih otišla u Egipat i voljela bih da vidim piramide. Ali mi je užasno strah. Strašno imam strah i... Verovatno, ono dok ne budem pred crkavanje, neću otići. Mene je strah sa decom. Mi ne bude žao da me nema. Mene je strah sa decom, ja sam išla u Luksor. Zaista sam imala veliku želju da vidim Luksor, a u okviru toga aranžmana gde smo išli je bio Kairo jedan dan i ja nisam želela da za jedan dan odem, vidim, putujem, ne znam, 6 sati, tamo 6 sati nazad. Ne, postojala je neka varijanta 7 dana Hurgada, 3 dana Kajro, a ovo naše je bilo drugačije, tako da sam ja želela to 3 dana Kajro. Bila sam u Tunisu i pretpostavljam da je slično. Je li slično? Pa ne znam, nisam bila u Tunisu. I nemam neku želju. Meni je Egipatsko more predivno, ali sa decom ne znam, nekako ne smem, nekako mi je Turska uvek ono bolje opcije. Bože mi, kad smo s mamom bili u Tunisu, tada ljudi još nisu postojale klime. Juuu, a tamo kažu da je vlaga veća nego u Egiptu i da je jezivo. Ljudi, nije mogla se spava, to se sećam, imala sam 16 godina. Znači, bilo je, hotel je bio lep, stvarno ono sve oni ornamenti onako uređeno. Kad smo sleteli, sećam se, u Tunisu ono neki začini su mi ovde stajali sve vreme dok nismo odleteli nazvom. Tako da ne bih išla
u Tunis bar još jednom, a u Egipat se plašim. Stvarno bih voljela da vidim. Verujem da je more divno, ali... More je predivno, taj Luksor je... Ima ja neki strah, nemam pojma. E, dobro, Hrvatska ili Grčka? Hrvatska, naravno. Grčka, naravno. Moguće. Moguće. E, Beograd ili Novi Sad? To Beograd. To Beograd. Beograd, pa s tebi pogotovo. Beograd. Beograd. Novi prosto, Sad je prevelik. Ja volim Novi Sad, ali neću da kažem nikad. Može sutra da se desi da se pokupimo i da se vratimo u Novi Sad. Nikad ne znaš šta nosi noć, šta nosi dan, ništa nije večno. Možda Nikola, ne znam, dobije neku poziciju tamo u sudu pa ode, razumete, ne znam, možda stara zaljubi pa ode tamo da živi, ne znam. Tako da ne želim da govorim, nikad se ne bi vratila u Novi Sad. Za sada mi je, mnogo više mi pruža Beograd i normalno je da ću reći Beograd. Da li bi ti ostavila i otišla za Novi Sad? Pa opet bi došla biti za pola, koliko, za 25 minuta kolima, 25 minuta kolima, sad bi uskoro i vozam pola sata. Tako da ne lagala bi kad bi rekla Novi Sad, eto, samo zato. E, Tara ili Rogan? U smislu? U smislu odgoja, porođaja. Pa sve, ne ljubavi, nego bolje se bilo s Tarom, nisam slagala ni u onom tamo videu. Tara je bila straobe. Ili sam ja to sve romantizovala, znaš, sedeli smo s nekim i Nikola kao, jo, sećaš se onda kad starom smo izabili 5 minuta u restoranu, nikad nismo mogli da ručamo, iako, molim. Meni je Tara ostala u glavi kao neko savršenstvo bebe, jer su svi pričali kako je super beba i onda se vjerojatno potisnula sve te stvari histerične koje su naravno postojale. I on kao, pa onda sećaš se kad smo došli, nismo mogli s njom ni jedan restoran, sednemo 5 minuta. Ja kao, ne, dečko, nešto si pobrkao. To nisam bila ja i Tara. Ali da je lakše bila za odganje, može sama i dan danas da se igra, da ne traži toliko pažnju, Tara je bolja. Da. Tebi? Ko je tebi najbolji? Tara ili Rogan? Pa ne, piše Tara ili Rogan. Pa ja tebe pitam, Đura. Meni Đura, pa ne znam sad, zato što je prvo dete, pa kao sva pažnja usmerena na njega, nema drugi da ti trče. Da piške, da ne znam ja šta, Đuki mi je ono... Ja sam... Samo nešto s tim fekalijama, imaš baš ono opsednuto što da radi. Kafana ili klub? Pa da, naravno klub. Naravno kafana. Ne sećam se kad sam bila, ali ako ja bi morala išla bih u klub. A korona? Pa nije bilo nikog. Ba, nije bilo nikog, samo muzičari. Šalim se. Prirodni ili carski porođaj? Pa bolje prirodni, šta? Mislim, bolje prirodni. Da se lažemo sad ovde, svi znamo šta je bolje za bebu. Sponzorisani postovi po svaku cenu ili samo ako, čekaj da vidim šta piše, ili samo ako veruješ u proizvod? Hoćeš ti pa ću ja da kažem, mislim zato što ja znaš šta. Da, pa... Reklamiram ono što reklamiram. Ne želim. Pa znate šta, nekako se bar nama od kad smo otvorile kanal, neke saradnje smo odbile, zato što prosto se nismo videli u tome. Ne, nismo mi samo odbile, ljudi svi reklamiraju. Svi reklamiraju. I pevači, i pevačice, i glumci, i glumice, i voditelji, postoje agencije za digitalni marketing, to je nova vrsta reklamiranja. Prosto svi reklamiraju. I ne znam što se neko vređa. Ne vi, nego neko. Postoje, zato i postoje influencer, jer je to jedna nova, potpuno nova, kako se to kao, dimenzija. Oblast. To je nova poslovna oblast i prosto su svi koji imaju neke profile, poznati, nepoznati, pre, posle, postali poznati, svi su sada influenceri, bukvalno. I mala deca i neke bebe, mislim, nažalost. I neke babe, pa ima oni dede influenceri, modni. Tako da, prosto to je nova oblast i svi reklamiraju. Mi smo, to nam je valjda jasno. To je jasno. I naši privatni profili, mi kao ličnosti i mislim, i svi drugi. Ne znam što se ljudi vređaju, ono, i naše kolege, pa svi to rade. Svi rade. Što ne bi radili? Ali ja zaista moram da priznam da se na mom profilu ličnom, to mogu za sebe da kažem, ona to zna, nikad se nije našlo nešto što ja nisam pre toga koristila, probala, ne znam, sad naručila preko Volta ili sad neću da ovde sad pravim reklamu, nije mi namera to da sad radim. Ništa što ja ne koristim i u što ne verujem, ja to nisam kačila. Jednom se desilo, priznajem, da smo prihvatile nešto, yes. Možda u nekom deficitu,
istina, možda nismo imali to para, lupom, ne znam. Prihvatile smo nešto što smo, o čemu smo vrlo malo znale, ali je bila devojka divna koja je s nama htjela da započne saradnju. Ali ta saradnja se baš brzo završila. I ta se brzo završila jer smo mi jako čudne, jer smo mi to odbile od sebe, bukvalno. Mi nismo se dobro osjećale. Ali moram da kažem, za naše zajedničke platforme, Kristina ima tu moć dozivanja, prizivanja, dozivanja. I zaista se desi da nas neverovatno, ali istinito, angažuju brendovi koje smo mi verovatno ili bez reklame pominjale, ili prosto pominjemo bez reklame da volimo i da koristimo i nekako se javi. Ili čak i one koje ne pominjemo, a kojima smo zadovoljni i samo nekako dolaze te saradnje. Da li bismo reklamirali nešto što nam je odvratno? Ne. Ko može da reklamira nešto, možda i može, nešto što mu je odvratno? Ali dobro, po tom pitanju smo drugačije. Marija, za razliku od mene, ja imam uvek ono, jao, da nije ovo previše možda reklama. Marija nema taj problem, ja joj se divim. I ti, mislim, možemo otvoreno da pričamo, ti možeš da koristiš nešto što si dobila sad, pa treba da probaš pa dokačiš. Da, tako, da, ja nemaš mogu. Nemaš problem. Nemam problem. Mi se uvek svađamo, onako, ne vidim šta je tebi problem, ja ljudi to ne prihvatim. Iako mi je ona onda drobi, ti nisi normalna, ti ovako, ti ona, ja stvarno... Ali isto se tako desilo da u PR paketima dobijemo nešto, ti si ono, neke proizvode bila oduševljena, ja šampon. Nekim drugim... neću sad da reklamiram, nije ni bitno. Pa šampon, sve da kaže šampon. Da, da, ne to, nego neke druge kremice su bile u pitanju i ti su bila u fazonu, ovo je strava. A ja sam bila nekim drugim proizvodima. Prosto dobijate neke proizvode pa ih... Koje su to bile šapnje mi kremice? Nećemo po mene. Nećemo. Ali dobijete nešto na pokloni i desilo se nekoliko puta da ja dobijem nešto u PR paketu i posle ga kupujem. Znači oni su meni prodali. Tako da mi uvek manje više ljudi pričamo o tim sponzorisanim postovima. Jasno vam je da digitalni marketing postoji, da je to ozbiljan biznis. Dakle, postoje agencije za digitalni marketing, to je na najvišem profesionalnom nivou. A sad... Znate šta, mene uvek kad pitaju, ja pitam o čemu se radim. Naravno. Da bi znala da li da nastavljamo komunikaciju, kad me neko zeza za frkava, za reklame, ja sam u fazonu, ja to sve koristim i verovali ne, isto voliko sam odbila. Zato što ne znam ništa o tome. Ali isto meni... tako ne treba nikom da se pravdaš, jer taj ne želim, ali sam po tom, platformi. Po tom pitanju moralna i ne, stvarno ne mogu da zagnjuri mački nos u hranu koju ne jede. Ja imam problem s tim. Imam problem, ne mogu iskoristiti. Ne, moram da kažem da stvarno osim te jedne saradnje o kojoj Kris priča, imali smo sreće da obe radimo sa brendovima koje zaista volimo i koristimo. Tako da smo pogotovo ove koje smo već koristili dugo pre nego što smo počeli da sarađujemo. Tako da je to super. I ove, kad dobijemo neki PR paket, ima gomilu stvari koje ja otkrijem. I pa nekad, to si malo prepričala. Da, i nekad imam problem i da to... Odem kupim drugu. Da vam to okačim jer misliti da je reklama. Ja stalno imam neki problem, ali dobro. Ima jedna super stvar, možda na kraju... Jeftina! Uš kako dobro. Opa bato, pa otkri molim te. Dobro, a jeftino, gde to ima? Je ovo za kaj iz Lilija, poslali su neki sprej sa pantenolom za lice. I onda kad je jako toplo, da ne moraš da stavljaš kremu, samo ja koji imam suvo lice, naprskam to. A, kao kremu u spreju? Da. Opa bato. Pa da je to kremu, ja koristim kao kremu u spreju. ti si iz DM-a ono koristila kao... penu. A šta je ono bilo? Ona pena za ruku, za mazanje, ti stari prala ruke. Pa zato me DM nikad nije nazvao. I još okačila story kako perete. Kako je DM i razmišljao. Je, na primjer, vidiš za Lili, ja Lili, ceo život mi je Lili ispred kuće, pored kuće, dve ulice od kuće, a ovaj DM, uvijek moram palim auto, viš, to je sve sudbir. Jo, strašno. Još sam ih to verovatno upropastila. Koliko je voljela s tim da pere ruke? Pa svi su mi pisali, Kristina, izvinite, ovo je to, krijem za ruka. Nema veze. Pa piše Šauma. Ali ona ima stav. Ma ne, bre, nije. Pa piše Šauma, šta znači Šauma? Pročitaju pucu, pa Šaum je pena, ali za negu ruku. No dobro, knjiga ili film? Pa knjiga, naravno.
Ja volim knjige, ali volim i neke filmove. Ljudi, ja sam, jao, knjiga ili film. Ja sam pre, recimo, nekoliko godina pročitala neku knjigu Izvini, ti si moja ljubav. Onako, lagana knjiga, vikend knjiga, što bi ja rekla. Vikend Ljubić. Vikend Ljubić, pa tako nekako. I knjiga, onako. I vidim ja, kad sam bila s decom u Koponiku, deca zaspala, film Izvini, ali ti si moja ljubav. Kakav film. Kakav glavni glumac, kakvi predeli, kakva gluma. Znači, ja sam odlepila na filma, knjiga mi je bila monoko. E sad ja, kad su kod Vikend Ljubića. Mi smo vodile nešto mreža Instagram i vidi Marija okačila one 3 metra do neba, a ja stalno na YouTube-u mi iskače 3 metra s deselo, 3 metra s deselo, ja vidim nešto, neki frajer, deca prave one vide, nešto, neka tužna muzika, ovakva, onakva. I ja, ono, stvarno mi je iskakalo non stop. Da li ovi ljudi što nas gledaju, pa kao, gledaju to, jer ko šta je 3 metra s deselo? Sjelo, ili kako se već kaže na španskom. I, kao im govorim španski, dve reči. I ja vidim, Marija okačila, ide trilogija, nije trilogija, ima samo dva filma, u stvari, treći nikad nije snimljen. I ja, pošto ne volim, ne zato što se ja pravim nešto pametno ili ne, nego ne volim da mi pokvari film, obično mi film pokvari sve. I ja, ja kažem sebi, dobro, tamo smo išli na more, sad ću ja da kupim i kupim ove... Bile smo zajedno kad kupim tri knjige. Da, one tri knjige i rekao, to ću ja sad, dok sam trudna, tamo ljudi, ja pročitam te tri knjige. Ja sam do 4 ujutro, ako Nikola kaže šta ti radiš, ja ovako... Pa legnem ujutro, ono do 4 čitam, pa se provodim u 15 do 6, pa se prva na plažu, pa ovako trudna, ovako... Proguta ti ja, ono, jer rekao, sad moram pogledam film. Pogledam film, ono je fraća Mario Casas. Kakav... Nikola, izvini, ti si moj kineski kvanč. Kakav... Frajer, do duša umricni, ali nema veze. Ali nema veze! Ali nema veze, ja ono... I postanem gora od ove dece koje prave te kompilacije, ono... Jesi pravila kompilaciju samo za svoju potrebu? Nisam pravila, nego tražim treći deo, hoću taj treći deo koji sam pročitala da gledam, ono ko nije čitao i gleda... Ljudi, odlepim za trilogijom, držamo to jedno 3 meseca, kad god se setim knjige, ovako... Imam i ja sve. Tako da je bolje, mislim, knjiga je super, a i film, da, poenta. Ali knjiga je super, ali frajer je... Kod frajera sam izgubila poentu. Poenta je da je i knjiga, mislim, isto nije neko literarno delo da sad otpadne. Da ćemo da okačemo frajer iz filmova. Čim mogu da pročitam za 3 noći. Ali je i film jednako dobro, mislim, pod svojim frajerima. Namo da je on išao i pričao. Znači, sedu i čito scenariju, znaš, bilo bi fantastično. E, dobro, idemo u istom smeru, uvođenje nemlačne ishrane. Dobro, u istom smeru. Šalim se. Kuća ili stan? Stan. Živjela sam u kući i ne bih živjela u kući više nikada. Posle 2-3 incidenta, nikad. Meni je kuća onako samo, mislim, ja od uvek živim u stanu, ali kuća mi je nekako ta romantična zamisao kako bi trebalo da se živi, ali nikada nisam iskusila. Znači, ne mogu više. To je stvarno bilo jako strašno. Ovo nije za tebe, torta ili sladoled? Pa, ali da moram da me sad pušku uperiš, bio bi... A mora cijelo da se pojede? Mora. Pa ajde, sladoled. Ja bi i tortu, i sladoled, i bombice, i čokoladu, i kolače, i... 20. ili 30. 30. 40. 40. su nove 30. Ja sam 50. ću mi kad ti 50. su nove 35. Privatan biznis ili rad u državnoj firmi? Pa najbolje je drugo, da. Nekad je to bilo tako kako je tata meni govorio, završiš fakultet i nemoj ko mama da budeš privatnik, to je jako nestabilno, da, državna služba, to je važno, nje. Mislim, ja sam ga poslušala, tako je bio posao da nemam drugde da radim sem, s glumom sem u državnoj ustanovi. Ovo tad nije ni bilo mnogo privatnih pozorišta, niti nekih tuge, ništa to nije postojalo. Nisam imala neki izbor.
Ali ako ste hrabri i odvažni, naravno uvek privatni biznis, vi ste svoj gazda i sve možete, sve zavisi od vas, sve sad ako volite to, ali ima ljudi koji vole da rade za druge, da ne razmišljaju mnogo. Pa sve ima svojih mana i prednosti, sve zavisi od vas. Kako zavisi kakvi ste? Automatski ili manuelni menjač? E pa vidite, ja sam, ti sad imaš isto automatski. E, imam manuelni. Manuelni? Zezu? Da. Novom auto. Pa ne znam, ali ne smeta mi, ja sam okej. Okay. Kako to moguće, no, pa ne znam, da pitam, pa što sam se šokirala. Zabavnije s manuelnim, u svakom slučaju, to sam nevam, manuelnim je zabavnije. Su šokirala se, ali i zabavnije. Pa jeste, ovo je, mislim, da ne, kao da ne razmišljaš, meni glupo da tokom vožnje ne razmišljaš, to je samo ovaj, još jedna manja stavka u koncentraciji. More ili planina? More. Toliko je o planini. E, a vidi ovo sad, skupa ili povoljna nega lica, tela, kose? Ja ne znam da li je to skupo ili povoljno, bitno da je dobro i da vama odgovara. Šta je skupo? Najskuplje je onaj, najskuplje onaj La Prairie, ono ko što Boga oca, jel da? I onaj, kako se zove, ono, La Mer. Ko šta vole ljudi, mislim, tamo znamo svi da pola plaćamo ambalažu tu što dobijemo i malo kao jače sastojke, ali ja sam nabasala na neku devojku koja analizira sve, sve te kreme koje influenceri koristi ili youtuber ili šta god i kod nje, ono se valjda žena razume, ja zaboravila sam sada ime, vi verovatno znate o kome se radi, nije isključiva, pohvali proizvode koji su u redu, mislim nijedan proizvod nije sad savršen. Naravno. A i svi smo mi različiti, znači što vam prija. Nas, da. Meni naravno. Trenutno ono što sam vam rekla, sad mi to prija, ali otkud znam možda. I taj sprej od koliko košta, možda 200 dinara, mi sad prija ujutru da ne moram da mažem jer je toplo napolje, onda se samo tim napraskam. Ali možda će mi baš La Prairie za 6 godina odgovarati i biti samo. Ja mislim da treba po sebi da krojite, a ne? I čak, čula sam da postoje, sad ne znam tačno, čula sam samo da postoje te neke kozmetičke radionice koje po vama prave kremu. Tako da i to je cool, mislim. Ne znam tačno, znam da ima u Beogradu na Vračaru, ne znam ni kako se zove, ništa, samo sam čula, ali kao i to je možda odgovor na neke stvari, nemam pojma. Pa što ono, glicerin, to pa ne znam, osnova, kao osnova svega, valjda, koliko se ja razumijem, ne razumijem se, ne slušate. Turska kafe ili instant kafe? Turska. Ja ono na kapsule davim se, nisam normalna i samo se tresem samo kofeina. Turska, to je jedina kafa koju priznajem. Državni ili privatni vrtić? Nije to turska, nego domaća. Domaća, izvini, do... piše turska kafa, u Grčkoj je grčka. Dobro, domaća u zemlju koju ste. Šta mi državni ili privatni? Vrtić? Da. Pa državni. Jel? Državni, ali prosto opet je stvar toga kao i za negu lica, gde vam je zgodno, šta vam je blizu, gde vam ide dete, gde ste se super onako, gde se ono super smanje. Ima loši državni i fantastičan državni, ima tako loš je. Privatni i fenomenalan tako privatni, tako da... Stvarno ne treba biti isključiv za te neke stvari. Mi smo bile šta, gde smo mogle u državni. Slatkiši ili testenina? Testenina. Jedno i drugo. Patike ili štikle? Patike. Zavisi u kojoj situaciji, mislim. U svakoj skoro ako može situaciji. Samo, štiklamo samo šminka. Cijel dan skockan ili cijel dan u pidžami? Pa kad smo skockane, onda je posao. A pidžama je realnost. A šta bi više volela da budem po cijel dan, naravno, pa u pidžami? Pa znam, ako si 10 dana u pidžami, onda ti se malo kocka, tako? Malo kocka ili skocka? Pa ne, da mi više prija da sam cijel dan u pižami, da, papučama, of course, naravno, ne volim da se, ali ima žena koja vole da su tip top sređene, ja im se divim, ono, ustanu i odmah su sređene, prave dame, a neko ja, što bacam ujutro u đubre u pižami. Dalje. Posao koji voliš u firmi u kojoj su loši ljudi, vs posao koji ne podnosiš u firmi u kojoj su svi cool. Pa, valjda voliš i posao kad su cool ljudi. Pa više tamo gde ne volim ljude, a da volim posao. Valjda bolje radim. Ako je gadna atmosfera, meni mrtva trka, ne mogu se naučim. Duga ili kratka haljina? Ja sam počela da nosim duge haljine. Ako sećaš da kažem, počela sam da nosim kratko. Nisam počela da nosim, nosila sam kratko jedno vrijeme. I odlično ti je stajalom. Kad sam bila mlađa, uvek sam bila u minićima, kao što, kako idu oni naslovi, znaš, kad znam da imam dobre noge, daš poslovni intervju.
Pa šta sam ja kriva što oni izvuku to? Ne, nije tvoj bio intervju, nije na tvoj račun bio, ovo je na račun novinara. Šalim se. Bio je jedan moj gdje su stavili, znam da imam dobro. Ja sam nešto kad sam se porodila, prosto nemam potrebu više da ističem svoje atribute, kakvi god bili nekome ovakvi ili onakvi. Ne osjećam se prijatno, iskreno da vam kažem. Privatno sam zadovoljna i nisam taj tip koji to voli da potencira. Nikad nisam nosila dekolte, sad su počeli da mi daju dekolte i ja se... I odlično ti stoje. Ne, sve to u redu, nego ja, znate, kad stanem ispred nekih gosti i oni me gledaju ovako, meni je neprijatno. I pošto mi je neprijatno, onda izbegavam to da nosim. Ovako se najbolje osjećam. Šta, ko je treba da gleda, gleda. Pa i ne gleda, zaspio da je na kaušu. E, ja cijelog veka nekako u mojoj glavi su meni, i sad ovo glupo zvuči, moje noge najzgodniji deo mog tela, znači meni struk nije lep, moje drugi delovi, dekolte mi nije lep, ne znam, zadnjica, da. I meni, ja ako želim da sam ja lepa, ja obučem kratku suknju, znači sve što je iznad kolena je meni okej, nekako ti si drugačije građena pa imaš taj struk. Pa kad obučeš dugu haljinu, lep ti je struka. Ja mislim da sam ja nekako kao, što bi rekao na stilista ko vir. A šta ti misliš kao, ja u dugoj haljini istaknem kao šta, struk? Struk! Pa je, ali ja meni na primjer, postoje neke stvari koje su sad izuzetno trendi i ja kad ih obučem, ljudi, ja kao da imam 10 kila više. Odvratno. Da, meni se sviđa, da ti se ne osjećaš dobro da se ne vide noge, prosto tako. Da, ja se ne osjećam dobro da mi se vidi ovo ili da imam neki tu nešto sad baš kratko. Ja i šorts kad obučem, ono na moru sam fuzonio, ovo je prekratko, ovo je prekratko. Ja ne, ali naručila i Zare haljinu, stiže. Jo, što sam poludila. Koliko smo se smele. Pa da li mogu da je nosim, da li mogu da je produžim? Ljudi, ja nisam, to je kratko da ja to ne mogu ni na plažu da ponesem. Iako ću se skinem u gaće, to je stanje mozga. Ne kažem da ovo nije okej ili da je moje okej, ali stanje mozga ovo ne može ni na doručak u hotelu koliko je kratko. Jeste, pa mogu si, znaš da sam ja onu drugu haljinu iz Zare uzela L, kao malo će biti duža. Aha, neće. Neće. E, dobro, film ili serija, knjiga ili film, italijanski ili kineski? Da vidim šta je italijanski ili kineski. Serija ili film? Pa film, ono da se to brzo završi, nemam ja vremena sad tu da gledam seriju za satima. Nemam više od kadetu, imam nema. Knjiga ili italijanski ili kineski? Možda kad sam gledala Kvanča Tatlituga u onim njegovim serijama na kompjuteru, mislim online, onda uzmem pa pogledam 4 serije odjednom, ne mogu, ja sad to čekam jednom nedeljno, ako ono Game of Thrones, onda uzmeš da se izbodeš, pa onda odem i uzmem, nađem scenarijo, nek procuri kao neko slika scenarij, uzmem, pročitam za sljedeću epizodu, ne mogu, čekam 7 dana, šta će da se desi. Ne ocenjujem glumu, svi su fantastični, šta me briga, ja gledam to ko gledalac, ne kao glumice, onda dođem Nikoli i kažem, ja umreće zmaju, da si ti normalna, šta mi to radiš, ljudi ulože milione dolara, eura da naprave fantastičnu seriju, ti ideš i googlaš, tražiš da vidiš kopije, teraš me da vidim kopiju, ti nisi... I ovako, Bože me sakloni, umjesto da si srećan da ti dam informaciju, ne, on ceni taj želi kao, da preživi, trud, ne, on ceni trud ljudi koji rade na toj seriji, tih ne znam koliko hiljada ljudi i pare koje su to ulaže da bi on uživao to kad to uključi nedeljom u 9 i onda ja dođem da to sve kao svi ti bedni pirati, razumiješ, njemu propastim priču. Ajmo dalje, pizza ili rošti? Pizza. Pa ja volim jednu i drugu, moram da ali kažem. Ali uvek pizza. Pizzu bi mogla ceo dan da jedem, svaki dan. Svaki dan, ceo dan. Ja volim onu pizzu s debelim testom. Ja sam, ja s debelim stanka, kugod pizzu, samo ne sa čokoladom i nutelom. Dobro, da. Može da čitaš ljudima misli ili može da proričaš sudbinu? Pa ne želim da čita misli. Bolje da čita misli. No, ne želim. Šta ako ti neko nešto grozno pomisli, a ti to probaš? Ili nešto vidiš da će da se desi. Bolje da ne znam. Ništa. Ni misli me ne zanimaju. Ne zanimaju. Što češće koristite, crveni karmin ili crveni lak? Obe mažemo ovaj gel lak. Ne, ništa. Taj crveni lak je baš teško uklopiv. Ja volim crveni karmin nekad za snimanje, ali nekad, baš nekad. Ali nekad, to su baš retke situacije.
Žene ili muškarci kao prijatelji? Žene ili muškarci? Žene ili, da. Pa žene. Svejedno. Žene. Svejedno ako su prijatelji. Više imam žena. Stari dizajn slagalice, novi dizajn slagalice. Pa ko se seća ja se ne sećam starog, tako da novi, da. Državni, dobro, crveni ili nude, karmin? Pa crveni, naravno, prije. Izgleda nešto čudno s nude. Ja volim nude, ali se čudno slika. Izgledam tako mora nešto, da bude jači. Kao neka žaba, ona, kao ova iz Lepenskog vira, one figure. One majke. Kada nemam ništa. Aj. Vlog ili tematski video i za gledanje i za snimanje? Vlog. Ona voli akciju, a ja volim da sednemo s kom u kafu i video traje do 101 minuta. Ali zavisi kakav mi je period u životu. U jednom periodu života sam samo gledala te tematske videe tuđe i uživala sam u tome. I onda vremenom kao vlog pustim pa gledam, pa mi brzo mi se smenju slike, pa mi sad se više vlog sliče. Evo za nas dve, haljine ili odela? Odela. Haljine. Naravno. Šminka ili bez? Bez. Ako smijem. Pa zavisno od situacije. Ako smijem, uglavnom bez. Prevariti ili biti prevaren? Stvar. E, šta god da kažemo, bit ćemo krive. Tako da je bolje da ne zadiramo u temu. Dojiti dete preko godinu dana, godinu i pol ili odbiti pre prvog rođendana? Koliko vi god želite. Pa ne možete to da znate, i različita su deca. Ja sam Nevu dojila 13 mjeseci, Đuru 14, Rosu 18. Znači, sve zavisi od vas i od deteta i od mleka ja sam, i od... Da, ja sam sad rekla o njega samo do 12. i neću više da se cijem. Sad sam već prebacila do proleća, od proleća... Zato što ti treba, navukla si se. Plava ili riđa? Plava, naravno. Riđa jako retko kome stoji. Jako retko stoji. Ja moram da kažem plava. Plava, definitivno. Nisi mi se sviđala s riđom, šta neću lažem sad ovde. Pa nisi mi se sviđala, to neka zato čudna faza. Ne, tad smo se družile, zato i znam da mi se ne sviđa kako da stoji. Sarma ili punjena paprika? Sarma! E, ljudi, ja uvek jednu sarmu, jednu punjenu papriku. Pa ne molim lukom. Uf. E, iz punjene paprike samo onaj, kako se zove, nadev. Dvoje ili troje dece? Zbog nje dvoje. Ljubimac ili bez ljubimca? Pa mislim. I ja volim ljubimac iako ga nemam trenutno. Ali rekla sam da ne smem da uzmem, ne znam. Jesi ti normalna? Jesi ti normalna? A mnogo je ljudi, ogromna je obaveza, nećemo da se lažemo. Ovo, imam, kad sam troje imala stvarno, neću se žalim više. I za kraj, film ili predstava? Predstava. Pa predstava. Predstava. Ja mnogo volim, ja kad krenem, ja mnogo volim pozorište. Ne, stvarno volim pozorište i osjećam se iskreno da kad izađem, to je ta neka katarza koju, zavisi i rano koja predstava dalje dobra ili nije, da doživiš neku katarzu i mnogo stvari čuješ i da, i možeš da, mada Nikoli kad gleda filmove on svašta nauči, ja ne, ali ja u pozorište... Zato što jedeš picu dok gledaš film. Više u pozornosti. Što on sve zna iz tih filmova i serija? Ja ne znam kad smo prolazili pitanje za kvize, kažem kako ti ovo znaš? On mi kaže Breaking Bad. Šta god. Bilo je nešto za šibicu, evo lupam, ali to su ljudi koji upijaju sve. Ja ne upijam s televizije, ja upijam da kad gledam TV... Čekaj, ali da li izgledaš kao da vrlo upijaš dok gledaš? Sigurno, ovako izgledam. Verovatno izgledam, ali ne upijem kad gledam seriju i film. On sve to zna. I kao, kako se zove ono na što je zapaljivo na šibici? I kao, tačan odgovor je, ne znam, fosfor. I on, nije tačan odgovor fosfor, zato što ne znam šta je. Kažem, kako ti to znaš? Evo, sad ti mene objasni kako. Pa nije, kaže, u Breaking Bad kad prave onu drogu, on kaže, svi ljudi misle da je fosfor na šibici, a nije fosfor, nego ne znam šta. Ja ovako. A ti ovako Nikola? I ja šaljem primetba na pitanje zbog Breaking Bad provjerite. I oni kao, jo, jeste Breaking Bad. ja volim pozorište, baš volim, što kaže Kris, kad je predstava dobra i ako vam je živa energija, gledate uživo neki sukob ili emociju ili doživite katarzu ako vidite to nekako, da vam je tu i da vam je blizu. Mada volim filmove, ovo da odspavam, to gledam iz tri puta, zaustavim da skuvam kafu. Koji su sad tako. Veliki, možeš. No, zdravlje. Ja, možda sam zaražena, ponovo. Ti? Mm-hmm. Ništa te nije. Znaš, ona mačka iz... iz koje je to crtanje, je li to Pepeljuga?
Kad oni miše vidu se jo, sa svećom, jeste. Ona se debela ovako obrinjaka. Lucifer! E, to bi bilo dva puta je dunula u mene, ako me nema u sljedećem videu da znate što ti si bre tu zaražena dolazila bre. To bi bilo to, ljubimo vas. Ćao. Ćao.